Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan video gde pokušavamo da napravimo lovu. Danas na Hellcase-u otvaram 10 kutija od $70 i potencijalno se nadamo da ćemo napraviti neke pare. Ukoliko želite da probate ovaj sajt, imate kod u opisu ovog klipa, Hellcase kod REMA, ili uđite jednostavno na sajt i gore desno u promo kod upišete REMA, dobijate 7 centi i 10% depozit bonusa, tako da brzo na sajt. A mi ćemo danas da pokušamo da vidimo šta možemo da dobijemo iz ove kutije. Tako da, ja neću dužiti mnogo, nego ćemo istog trenutka da upadnemo na sajt i da vidimo da li može ovaj sajt nešto da nam izbaci danas. Nešto vredno, znate. Nešto vredno. Kao što vidite, otvaramo kutiju koja se zove Saloon Loot. To je neki novi event, neki cowboy, nešto, neko grupiranje. Ali da vidimo, u posljednjih 24 sata, znači izbacilo je dosta para izbacila ova kutija, tako da možda nije baš najidealnija, ali nije izbacila ni jedan nož. Tako da možda mi dobijemo neki nožić ili potencijalno X-ray, to bi bio big win, max win iz ove kutije. Ali da mi ne želimo mnogo, da ne pričamo neke gluposti, možemo lagano da krenemo da otvaramo. Ja se nadam da će biti nešto jako iz ove kutije. Da vidimo prva, ajde, nešto. Opa, evo ga nožić. Code Red za početak. Pa dobro, nije baš najbolje iskreno. Code Red nije nešto skup, mislim da neće ni money back da bude, da, $30, $70 kutija. Ne ide baš najbolje. Mi ćemo na kraju svakako da upgradeujemo ove skinove, potencijalno da vratimo pare ako budemo gubili dosta. Ali ovo za sad kako kreće, nisam baš zadovoljan, iskreno. Nisam baš nešto prezadovoljan, ali nema veze, ajde, idemo dalje. Druga kutija, ajde. Daj bratu nešto. Neće valjda opet Code Red. Pa zašto? Barem daj neki Factory New Star Trek, nešto $100, nešto, ajde. Isto. Baš mi se ne sviđa kako se ovo funkcioniša za sad, čisto da znate, ali... Vidjet ćemo, možda, imamo još 8 kutija, tako da možda na kraju bude nešto dobro, ali već smo $140 pukli, a dobili nazad 60. Nije idealno, ako pogledate matematiku, stvarno nije idealno. Ali ajde da pecnemo još jedan. Može. X-ray! A što, brate, mi daješ X-ray tu da ga vidiš? Mi nož ovde pored daje. Sugar Rush. Pa nije ovo, brate, daj mi Sweet Bonanza nešto. Šta Sugar Rush? Ma da može Sugar Rush jedan bonus da se kupi, ja za soma. Može, brate. Neko mi taj, ne znam vama, verovatno vi koji gledate ovo, verovatno pratite i Kocku, ali Sugar Rush mi je neko naj, onako, smooth igra, kad krenem da daje. Naravno, ne kockam se, samo Hellcase, ali sve u svemu, inače, ovde gore kliknete promo kod, upišete REMA, apply, puno znači, tako da, obavezno, ukoliko niste do sada, slobodno. Otvorili smo tri kutije, jel? Ajmo četvrta da... Da pukne nešto dobro. Ja me neko sprda, brate. I nemoguće da ovoliko gubim. Mislim, za upgrade ćemo imati dosta para i možda se izvuče nešto, ali sad za sad nisam previše zadovoljan, iskreno. Uopšte nisam zadovoljan. Sad za sad kako ide. Ajde još jedna. Daj. Ništa dobro neće, opet mi daje X-ray da gledam u njega, ali ništa dobro ne daje, ljudi. Ništa dobro ne daje. 40, ni jedan skin do sada nije bio profit. Ni jedan jedini skin. Možda zato što me testira, da vidi koliko ću dugo da idem, i onda da mi na kraju ubaci ovo neki jak. Ali da vidimo. Ajde, idemo dalje. Imamo tu još para da se vrte. USP skill confirm. Gle, vidi case karambit. Case hardened karambit. Ovo, $44 i dalje nije profit. Molim te, Hellcase, ako me testiraš, molim te, prestani da me testiraš. Molim te, daj mi samo lovu. Please mi daj lovu. Molim te. Ajde. Ajde, daj bratu lovu. Jo, vidi ga, Sugar Rush, bullshit, brate. Vidi što mi dao bullshit ovaj ver. Mislim, Battle Scar, da ja ga zovem bullshit, bs. Ne izgleda baš najbolje, braće. Morat ćemo na upgrade da se vadimo. Baš da se vadimo na upgrade. Ne znam ni koliko sam kutija otvorio. Znači, totalno sam zaboravio koliko kutija sam otvarao, ali s obzirom da imamo pare tu, otvarat ćemo dok nemamo para više, tako da... Hajde, molim te!
izbaci mi X-ray, ne mora u stari X-ray, daj mi case karambit, case harden karambit mi daj. Bilo šta, što je skupo, ajde, nož neki, bilo šta, dead by kitty mi daje. Pa vidi, brate, dead by kitty, pa neću da umrem od mace, brate, mogu samo da ja malo macu, znaš, mogu ja malo macu da pecnem. Uff, još dve kutija, znači otvorili smo 8, još dve kutije, ako ne bude bilo profit, ovo ja stvarno ne znam šta sam uradio, ali to je klasičan primjer, fuck around and find out. Ja ne mogu da verujem da barem ni jedan skin nije bio profit. Ni jedan skin nije bio profit, please! Još jedna kutija, i to je to, da vidimo. Pa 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 Code Red. Nijedan profit, ljudi. Znači, sad ćemo da vidimo, mi smo potrošili skoro, u stvari ne skoro, tačno $700, a vratili smo nazad, da vidimo koliko smo vratili nazad, 400. Znači, $300 u minusu. Sad, postoji neka verovatnoća da mi ovih 400 vratimo u 700, kao što vidite. I pokušat ćemo sa ovim bullshit karambitom, standom, da vidimo da li možemo da vratimo lovu, da li da ostanem na desno, ostaću na desno, $700 nije malo, realno, da se razumemo, $700, tačno bi nas vratilo na nulu. Jeste ovo malo, znaš, kao, ali vratilo bi nas na nulu, ajde, tako je! Niste svesni koliko mi je drago što sam na nuli. Znači, niste svesni koliko mi je drago što sam na nuli. Mislio sam da će da me izbuši ovo, ali dobili smo stained. Dobili smo stained. Tako treba. Tako treba. Na rizik i vratiš pare nazad. E, to je, čuje pravo ono, kad te puca adrenalin i to. Znate, znaš, brate, kako ide. Ali, sve u svemu, ljudi, hvala vam puno što ste ispratili ovaj klip. Nadam se da vam je bio barem Iole zanimljiv, s obzirom koliko je i meni, jer opet, znaš, onako, malo te cepne adrenalin kad ovako ideš na neki rizik i to, da povratiš lovu, ali uspeli smo da vratimo, tako da ćemo u sledećem klipu pokušati možda kroz case, betlove, da napravimo neke pare, a vi kao što znate, nastavite gledati moje, nastavite gledati meč, samo nastavite da tragujete, a mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao!